Bio jedan lala, tako jako volao da pije i svako veče išao u kafanu. Nikad kući nije bio. Žena normalno, žena ko žena, našla komšiju i kad god on ode u kafanu, žena primi komšiju i oni tako provode svoje vreme. Elem, jedno veče lali nešto nije išao špricer, pa je krenuo kući. Vidi nema njegove sose, uđe u spavaću sobu i šta da vidi? Vidi to što vidi. Jao! Ona plače, ovaj ne zna kuće, ne može da pobegne, vrata su tu. Tu je lala. Ništa lala. Izašu lepo, ponovo u kujnu, krenu da meće šešir, da oblači kaput, sosa za njim. Pa da ti kažem, pa nije to što ti misliš, papo, ništa. Lala ćuti, baš njega briga, oblači on i kreće na vrat. I šta ću ja da se osnovi? Pa di ćeš sad? Pa kaže, ja sad idem u kafanu. Ako tamo budem čuo to što sam sad video, gotova si.